Za Aleksinac Net govori Katarina Ignjatović, menadžer prodaje u trgovinskoj radnji Coca. Katarina, dobar dan. Evo nas ovde u centru grada. Kakva je ovo radnja? Šta ste ovo danas otvorili? Mi smo danas u Aleksincu ispred radnje TR Coca. Na ove radnje mešovite robe sa dobrim diskontnim cenama, tako da očekujemo vas svakog dana od 7 do 23. Tako da izvolite, uverite se i sami. Danas je svečano otvorena radnja, koliko vidim. Kaži mi, molim te, šta možemo da očekujemo ovde? Verovatno neke jeftine cene, akcije, diskontne. Da, bit će uvek diskontne cene, trudit ćemo se da imamo stalno neke akcije. Udarni artikli će uvek da vam budu povoljni, tako da izvolite. Ništa, Katarina, ajmo da proverimo te tvoje cene, kako su, da su stvarno na licu mesta. Izvolite.